Ljudi, ja sam Nikola, a vi ste na kanalu Nikola the King i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Moram da vam objasnim jednu situaciju. Cijel svijet mi se obrisao, tako da moramo krenuti iz početka. Ja sam morao da se prebacim u Creative mode da bi uzeo neke osnovne stvari. Čujem skeletona. Da bi uzeo neke osnovne stvari, tako to. Zato što nisam mogao da nađem u survival modu. Tako da hajde da se bacimo na na cepanje drva. Ja sam uzeo netherite pickaxe. Ne, ovo je sekira. Znači mnogo dobro radi. Uzet ćemo dosta materijala. Da imamo drugo stablo. Da, bacite like, share i subscribe, a mi se bacamo na posao. Znači imamo 9 drveta, probat ćemo da skupimo 2. Jer će nam biti vrlo potrebno. Ovo je drvo sa dosta stabala, ovih trupčeta. I da, zapratite kanal Andrija Comedy Show. I... Ako... Ne, šta sam ja tu uradio? Ne. Izvinite, nenamjerno sam. Opet mi se spawnuo, ali nema veze. Da, pazite taj like da konačno dođemo do barem 40 subscribera. Imamo 33, što je veliki skok i vrlo sam zadovoljan zbog toga. Tako da, kako se zove, evo ga. Šta je ovo? To je to. Uskoro pada noć, a ja nemam osnovne podatke. Šta ja pričam, nemam krevet i tako to. Ovo sekira će baš dugo da traje. Ajmo na sljedeće stablo. Da. I da, ovaj svet je jako zanimljiv. Tamo sam vidio, tamo je more. I da, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i komentarišite nešto. Pa ćemo sljedeći klip probati da streamujemo. Ne znam da li ćemo uspjeti, pošto ja sam na telefonu, nemam kameru. Tako, uskoro pada noć, moramo da podelimo. To je to. Da probamo da ubijemo ovcu neku. Od životinja samo nema ovca ovdje. Ima i svinje i kokoške, nema ovca. Morat ću Morat ću ovo da uradim. Da. Ne. Izvinjavam se ja za ovo. Morat ćemo da se popnemo na drvo. Noć u Minecraftu kratko traje, tako da nam neće ništa smetati. Moram da se popnem još malo više, jer su se pojavili ovi likovi. Imamo 3 skeletona i creeper. Evo ga enderman koji se može teleportovati, tako da ću ja još da se popnem gore. Tako, sad mislim da mi ne može ništa. Ako me vidite, ja ću još malo da se popnem.
Noć samo što brzo će da osvane dan. Ovaj video će trajati malo duže, ali izvinjavam se, nisam ja kriv. Mislim, zato što gradim kuću ovaj put. Joj, sam malo da padnem. Šta je sa mnom? Da. Evo ga pauk. Pojavili su se zombiji. Samo da se ne pojavi veštica. Mrzim je. Nestojani Enderman od malo pre. Ali tamo nešto svetli, ne znam tačno šta, vidite ono tamo. Nisam siguran šta je. Jel vidite ovo od oblaka kao da svetli od sunca? Što znači da je sunce još uvijek tamo dole. Da, vidi se tačno odakle počinju zvezde. Tu je negdje. Evo već polako staje. Evo tamo ima dosta zombija, ne znam da li vi vidite. Možda se neće vidjeti. Imamo 2 pauka. Izvinjam se, ovo je monoton deo. Tako da kada budete gledali ovaj video, što će biti za sat vremena, možete da ga preskočite. Da vidim dokle smo stigli, do 6,5 minuta. Skoro 7 minuta. Ja se javljam kad sve ovo završim. Evo me ljudi, ja sam završio. Sada ću da, kako se zove, da krenem da pravim kuću. Šta? Aha, pala mi je. Da. U ovom videu neću mnogo da pričam. Gledat ćete me kako ja to radim. Pa da počnemo. Červim da je možemo. Malo ćemo veću kuću. Dođi. Desi. Nemoj da se kariješ. Dobro, on je daleko. On je baš daleko, nema ga. Krenemo da pravimo kuću. Sada ćete vidjeti kako ću da je napravim. Ne. Da, čuje se užasni zvuci što mrzim, ali ne znam odakle. Verovatno iz rudnika. Da, noć, kada će u 1.17 verziji da uklone to. Da ćemo ovako. Vidjet ćete, kućica će da ispadne savršena. Ja se vraćam kada
napravim ovaj zid. Mala kuća. Ja. Metal. Moramo brzo, jer ovdje imam dosta mobova. Dovoljno 2. To je to. Tako. Čuje se opca. Da se vrati. Evo. A ja se vraćam. Klipa, nadam se da vam se video, a mislim